Subscribe to my channel. BTA。A jebo vas. Šta je? Pa kad zašteka u pičku materinu, neće kamion iđe jebo te život. A jebem ti babu. A nema što mi to pobacaš, smo Boga da je čest, ima još toga jebote. Sam treba ići ispakovat opet. Sad ću ja, sam ti ostavim. Evo ga. Raspakiralo se samo. Gdje si nestao? Slušao za palu? Nisam, tu sam. Hoćeš da... Ne možeš manji kran, stavi manji kran. Pa ne treba, dobar i ovo. Šta sad se zajebali? Samo nekad, onaj baš im znaju onaj komande štekad. Ma da, ja mislim da je to do servera. Nekad bude tako traljavo, kužiš ono kao da... Eee!
Ujebote, mrva. Malo sam se asleo za cijenu. Ovo je da je sad ovo pero, vidio vam sve se zakosno počelo. Rekao bi Ladane. A jevo moj. A viš koliko dobro zvuk napravile. Znači čuje se kad stružiš jebote. Pa jesi vidio kako su radili zvuk? Ja sam bogat. Pošli su ono u građevinsku firmu i sve su snimali jebate sa... To. Ali meni je jasno kako ima crossplay, a ti ne možeš igraš čovjek na tom PUBG već kako se zove. Ali da ja sad to ne mogu igrati, to ništa. Zato što su odvojili, kužiš, konzole i aha. PC. Mogu igrati ono Xbox sa PlayStationom i to, ali ne mogu sa PC-em. Treba još jedna. Viš kako si na dole daske poredalo, ne, o 3 centa, one debeli. Ja je... Da nije na betonu. Ja sad moram pomjeriti ovaj svoj struj. 8, gdje su sad? Ko tebe tamo? A to ćeš ti odradit, neću ja ni pačkat se. Ode ja parkirat kamion. Oh! Ovdje se ne mora izaći. E, idem ja naprijed koji krug. Potrčat jel? Kamionom. Mogli smo se trkat kamionom jel? Ja. A vidit ćeš ovog dempera kako je pukao, snimio sam. A to je neki lag 100%. Ma, bug. Dojte, ja kad ću oni im komentare šrajim da njeman dojč pa štijete do Kroatišu da je svi ušte. Fleisig teilen. Koga malo pribilo, brate, četvero, petero. Gdje na Twitchu, a? Da.
Ako i Rodinger trpa, bajo moj. Pa mi se kamion uprljao, jevate. Edo te, dragi bog, da... Onaj... Da im dijelovi otpadaju, pa bajo to ne mogu zaraditi. Samo za zlato mehančarske radnje. Jevem ti robio. No, no, ja sam mehančar, ja to sve sam popravljam. Eno, zablokirao tra, neće ni lijevo ni desno. Evo, sad oći. Draga, malo podmazat, budem ja podmazao malo sad ispod. E, dole malo tot mast stavi. Evo, sad ću ja staviti. Kako će se zvati ova arena? No, nemam pojma. Oh, evo ja opet upao, jebem krvavo. Vidio ovo, jebo neka tako fino komande. Evo, aplaudiram ti. To... Dancing Queen! Evo, vidi kako ti upravljam. Pokazujem ti kranom kako treba šta radi. To, to! Dobar, dobar, pravo. E, nijeman film, špilin mi je bravo, tvoje špilin. Kom šute vek sam. Ljudi, ako igrat, nek se prijavi, pišite u komentarima. Znači, strojeva ima. Plaća nije neka. Aj, a beton. Aj, opet. A, boga ti ruđa. Aj ti malo i sad, dodjelo. Voda zapaliti jedan vam van gradilišta. Kako ti moje dojaditi, jebim, u bauštelu moraš voliti. Ne može rat na bauštelji ako ne voliš bauštelj. A ko je? Evo, dvoje imao. Ljudi, follow, share. Zapratite nas i na YouTube-u. Zaprate nas. Mi ti ovo slažemo ko karte.
Od evo, pao se te. Aha, sam ti zapalo. Dao se! Ma još mi natovarili ovih. Još! Pa možda svih sa anomalom bi zapisano. Ma more, a... Dok je raspakiraš bogate ove, još ove dvije, pa onda tamo. Sva malo u kamione zapucam, krute drame. O, ti uzao u veliku, o boga. A, komšijama pogazi, pogazi luke u šekru. Thank you.
Evo da nam se mačke upetljaju. Ovo su dva stara kranista, Rodinger i... To ne mogu. Jebem ti kr. Šta je bilo? Šta si zapio? Da zapio, ne mogu. Smetam dogeri. Ne veruješ se okrenuti. A ja vidi ja. Vidi ovo, sad zapio. O mamu. Nisi trebao ni dovoziti. Dok ja se raspređam, to je to, brate, gotova bauta. Pa bit će još jedna ova, imaju još dvije ove. Biće još jedan red nečega. Neću, 98%. Ali imaju dvije dolje ove kutije, ne znam zašto. Dovedes de. I prvi, a to je za ove, za ovaj rizol okolo, vidiš, za ovaj parapet. Ali je parapet sam napravljen. Mora sklon kran. Evo ga. Evo ga, idemo pričat s ovim. Ovo je ovaj, kako se zvao onaj, mečka Hero. Mercedes, ne, mečka onaj. Ja, Merđan. Merđan. I arena je završena, prvi naš zajednički posao je odrađen. Stadion. Kako će se zvati? Odrađen, samo intrigi.